Kapetane! Nemojte usadati, nemojte usadati. Bogač, kapetane moje, kako da se ne ostanemo? Uvijek smo stavili kapetan pojavi. Vse imam radi, ko se srečamo, živimo kot je bilo 70 let. Ko ne padne, dobro je prošlo. Mi se večkrat družimo, se vidimo tudi drugje v Beogradu, ne samo v Ljubljani, v Novi Gorici. No, tako da sem vesel, da so se odzvali fantje. Četica je majhna, ampak izbrana. Pa mogli jedno 5 minuta možete odigrati tamo jednu conu, ne da tako, ne. Gospodin Jezeršek je jedan od sinova. Ko te naučio pokazivati prst? Ne, čekaj, da vam pokažem. Stvari potomka najstarije trte na svijetu iz Maribora. Moj rodni kraj. Da, i od tamo smo dobili sadiku. I evo, ove godine vidite koji je kum. Čestitam. Da se pohvalim. Ne mora nam sad više niko obići. Jako se sa peninom, mislim, ne kuca. Ajde. Za zdravlje. Ona se pije. Kuca sa ljudima, ne. U ovim godinama, slušaj, u ovim godinama. Sve radi, ne. Kad nas je Ranko neke kondicijske treninge... Ja, neka objasni to, medvedke napred, pa onda nazad. Ja sam skoro povraćao, ja sam došao iz Zajmana. Nije došao na početak. On je doveo neki Exergen. U Americi su neke gumice. Neke gumice. Da si Te napraviš... neke gumice me na nešto drugo podsjeća. I da šprintaš na terasi od hotela. Gumice nisu bile popularne, pero. Suviše intenzivno radio i pao sam na nos dole. I rekao, Ranko, nemoj više raditi. Nemoj, Ranko, ti si trener starog kova, ne znaš novo. Nemaš pojma. Sad se sve Tri masera, boli me ovdje, čekaj malo, ajde me miluješ malo. Svaki igrač je imao poseban neki kvalitet. Recimo Ivo Danevu kad krene i prema korner liniji sa horokom postigne ko što je nešto što se retko viđe u košarci, čak i u profesionalni dan. Danas nema igrača koji to mogu da urade. Da ne govorimo o drugim igračima koji su imali svoje specifičnosti koje sam ja jako poštovao i uticao da se one razvijaju. Ja mislim da je Ivan bio jedan od najboljših bekov svojega vremena. Tut u družbi NBA igralcu. Tako da mislim da su Američani bili hendikepirani da nisu imeli priložnost vidjeti njega uživo igrati. Ja sam imao tu sreću po sebi na svetovnom prvenstvu u Montevideu u Urugvaju. Človek je sam igrao proti Američana. Verjamete mi, težko vam danes, jaz ne morem vam dočarati, kako je to izgledalo, ampak v družbi velikih reprezentanc Ivo Danev je dominiral. Ja sam, kad igramo s Olimpijom, ja sam bio trener radničkom, mi smo željeli da sprečimo Ivu Daneva, jer je on bio nosioc igre. Pobeđivala Olimpija zahvaljujući Ivi Danevu. I onda sam ja tražio razna rješenja da ga igrači tuku, da igraju pressing, da kontakt sa njim, da ne primi loptu i tako dalje. A on je uvijek odgovorio sa 40, 41, 42, pa čak jednog dana da odi 43 koša. I onda sam ja, ne znam kako, dugo razmišljajući, došao do ideju da ga ne branimo. Da ga uopšte ne branimo, da ga ne diramo. Ne. Kazao igračima da budu na odstojanju, da ne idu u kontakt, da ne igraju prljevo, da naprave nijedan faul. I Iva nije dao 20 koševa. Na jednoj utakmici dao 19, a na nekim i manje. Jer on je bio takmičar. Ako ga provociraš, ako
se suprotstaviš njemu, njegovoj igri, on će te uvek pobediti. To je lepo priznanje, jaz sem povedal, da to ni samo moje, da so v to priznanje vtkani napori soigralcev pri klubu Aško Olimpiji in državni reprezentanci. Srećan sam, praktično on to priznanje dobio, jer Ivo Danev u svojoj karijeri ništa nije dobio, on je sve morao da zaradi. Izvanrednim požrtvovanjem da zaradi. Verjetno so geni pritiski, tako da bi se moral zahvaliti staršem. Sam zato nisem bil sam kriv. Sem pa potem dejansko, kot ste povedali, gospod predsednik, trdo garal, delal, takrat v mojih časih ni bilo ne televizije, ne računalnikov, iPadov, vsega tega. In še smo imeli drugega za delati, tudi hoditi v šolo, pa na igrišču. I on je to sa zaista velikim požrtvovanjem i uspeo da postigne. I šta je imao? Imao je osobine lidera. To su urođene osobine. Lider se ne može, ja ne mogu kao trener da kažem ti ćeš biti lider. Ne, jer ostali igrači ga neće poštovati. Ali on je imao tu osobinu i ostali igrači su bili podržali, jer zaista se on nametnuo kao lider. Ja, nisem pozabil se soprogi zahvaliti, da me je prenašala v vsej moji odsotnosti, ker sem bil na treningih in tekmah. Ta pomoć njena zaista zaslužuje svaku pohvalu i mislim da je mnogo bila značajna za njegovu karijeru. Tako da smatram da ta nagrada malo i njoj pripada. I ne samo njoj, nego svim našim suprugama koje su imale to razumevanje da mi pojedinim trenucima više pripadamo košarci nego porodici. Zdaj, ko se to govori o tem prvenstvu iz leta 70, se mi zdi, kot da je bilo pred parimi leti, pa že kar dolga doba, 43 let. Spomini so lepi, takrat je bilo vse ok. Cilj je bio svetsko prvenstvo u Ljubljani. Grupa igrača koja je igrala u Ljubljani imala je izvanredan karakter ličnosti. Mi smo se pripravljali za to, da bo težko in smo se zavedali, da je priložnost, da se enkrat tudi na vrh popnemo. Na prve tekme, ko je bil Tito, na tekmi pa smo bili vsi nervozni in smo komaj zmagali. Potem smo pa iz tekme v tekmo bolje igrali. Vrhunec je bil pa proti Amerikancem. Ne? Zadnjo tekmo proti Rusom smo izgubili, ker smo že bili prvaki sveta. Ampak crescendo je šel do tega trenutka, ko smo zagotovili prvo mesto. Pol več nič ni bilo pomembno. Posljednja utakmica nas nije uopšte interesovala. To retko kad se događa na nekom takmičenju da se osvoji prvenstvo i pre završetka. Ne. Kolegi niso želeli več toliko dati od sebe, malo sem se skregal z njimi, tako da smo z Rusi izgubili. Ampak prvaki smo pa bili. Imali smo neviđenu pomoć publike, to moram da priznam. To je Tivoli je tada bio pakao za protivnike i ja mislim da je publika mnogo pomogla stvaranju takve atmosfere na samom takmičenju. U Jugoslaviji su mamice otroke držale doma v stanovanju in so gledali košarkarske tekme. Oče je šel na fuzbal. Tako da je ta generacija, koja je vzgojena v tem času, so bili veliki fanovi košarkarski. Mi smo putovali iz Ljubljane na Bled, iz Bleda v Ljubljanu, pa ne po avtocesti, po tej navadni cesti, ki je bila takrat v redu, široka, ampak to se je putovalo uro pa pol. In to nama nič ni pomenilo. Absolutno nič.
To je bil čas za pripravo, za šalo, za pogovore, za resne pogovore ali pa hec, ni važno, bili smo skupaj.